Dobar dan, drugari! Dobrodošli u jedan malo drugačiji video. Danas vas vodim sa mnom u vikendicu kod mojih i usput i tamo ćemo pričati o produktivnosti. Danas je jedan divan dan za mene, nedelja, 27. septembar. Dosta sam se bavio razno raznim stvarima, kao što znate, ako ste gledali moje videe, otvaram novi gym, imam još jedan gym u kome se dosta radi, imam još nekoliko važnih projekata i svašta se događa i uspeva da se događa, a inače, znate da ja provodim dosta vremena na moru, dosta vremena putujući, da nemam fiksno radno vreme, dosta sam slobodan, a ipak stvari se događaju i imam dosta stvari koje sam, između ostalog, naravno, hteo da podelim sa vama, jer želim da vam pomognem, želim da i vi budete bolji, bolja verzija sebe, tako da će ovaj video onako biti vlog formata, ali ćemo pričati u suštini o nekih 9 stavki koje sam zapisao i koje želim da podelim sa vama, želim da ih fokusirate i da ih možda iskoristite za sebe kako bi bili kvalitetniji, uspešniji i produktivniji u životu, što će doprineti tome da budete srećniji, lepši i... Burpi, volim te, ma volim te, ma volim te. I najsrećniji. Pa idemo, kola, krećemo. Kako je u stvari nastala ta potreba da mi budemo produktivniji? Život se sada mnogo brzo menja, postaje sve brži, postaje sve više instant, ali znate šta je fora? Što ti hormoni sreće koje si ranije dobio zato što si produktivan, zato što si uspešan, zato što si dobio neku nagradu ili šta ti ja znam, danas ti oni dolaze tako što scrolluješ Instagram ili nemam pojma, stigne ti neka poruka ili ovo ili ono, ti si u fazonu da je to neka normalna ili neutralna stvar, ali suštinski sve je to zanimljivo tvom mozgu i sve to podstiče određene reakcije i onda to jednostavno nije ono pravo i stvari se ne događaju kada pričamo o nekim realnim i važnim stvarima u našim životima. Evo moje liste, sad ćemo da krenemo od početka. Pre svega, jutarnje rutine. Svaka kuća se gradi iz temelja i ja sam u fazonu da svaki dan mora da počne dobro. Šta to znači? Znači da ako radiš od devetke, žao mi je pre svega, ali ako radiš od devetke kao što većina radi, nije realno da ustaneš u 8 i da uz pomoć centrifuge razvališ celu gajbu, razvališ sebe i kao stigneš na posao u 5 do 9, ono, sa nekom hranom, ono, koja ti viri iz guzice jer nisi uspeo normalno da je pojedeš, to mislim da nije dobro. A s druge strane, šta mislim da je dobro u tom smislu? Moja prva stvar koju uradim, osim, ajde, pričat ćemo o tim jutarnjim rutinama neki drugi put i neki put detaljnije, ali imam određene tečnosti koje pijem, pre svega jabukovo sirće organsko, zatim organski zeleni čaj, zatim još neke stvari, uglavnom grunem u sebe litar i po tečnosti vrlo brzo nakon ustajanja i paralelno s tim što sad želim da vam kažem, prokrvim se. Dakle, imam nekoliko vežbi za leđa, nekoliko vežbi za noge, donja leđa, kukove i na taj način se jednostavno razmrdam i prokrvim se i mogu vam reći da mi je osjećaj da sam mnogo, mnogo budniji. Kao da sam se već istuširao, a još uvek nisam, još mi ostaje taj džokir. Ohrabrujem vas da nađete svoje nedostatke telesne, nezavisno od svakodnevnog treninga ili treninga tri put nedeljno, treninga snage itd. Nađite svoje nedostatke, ako ste pogrbljeni, ispravljajte ramena, ako su vam kukovi loši, razmrdavajte kukove, sigurno ću praviti video o tome. Kad se prokrviš, to ne treba da bude nešto dugačko, to treba da bude održivo svaki dan, vrlo je bitna stvar, jer ukoliko nije održivo, ukoliko ti treba 40 minuta za to, ta tvoja jutarnja rutina najčešće neće uspeti, često žurimo, često nemamo dovoljno vremena i nešto moramo da žrtvujemo. Ne kažem da nećemo žrtvovati nešto od ovoga. Odmah zatim ja se prepustim meditaciji, znači to je negde paralelno sa tim zelenim čajem, posle razmrdavanja, meditacija, dosta bitna stvar, ali mi kad čujemo meditacija, mi mnogo zamišljamo neka skrivena, daleka mesta, neke posebne rutine koje traju mnogo dugo. Ono što vam ja iz svog iskustva mogu reći je da svaki vaš dan može biti pozitivno promenjen na osnovu 15 minuta meditacije. Ja sada koristim neku ziva tehnik o kojoj sam čitao knjigu skoro i jako mi se sviđa, efikasna je,
minut posvetiš mindfulnessu, znači samo osjetiš svojih pet čula, šta vidiš, šta čuješ, šta osjećaš da te dodiruje, da te boli i tako dalje, kakav ti je ukus u ustima, kakav ti je miris, samo malo se lociraš u svom telu i to je u suštini pomoć da budeš ovde i sada. Dakle, da na neki način sebe prebaciš u ovaj sadašnji trenutak, zato što je poznato da mi živimo ili u prošlosti, znači neke radosti ili žaljenje iz prošlosti, ili neki strahovi, najčešće i planovi za budućnost, a u stvari činjenično stanje u vezi života jeste da se on samo dešava sada i da mi zbog nekog boljeg sada, uspešnijeg sada i tako dalje i radimo sve stvari koje unapređujemo. Dakle, taj mindfulness traje nekih minut i onda pustiš sebe 14 minuta samo da ti mantra ide kroz glavu. Izaberi sebi neku dobru mantru, dakle neku jednostavnu, lako izgovorljivu reč i izgovara je u sebi tokom 15 minuta fokusirajući se na udah, izdah, znači recimo da će ti 2 sekunde biti udah i 4-5 sekundi izdah i to je dobar način za meditaciju, bukvalno 15 minuta toga, daj sebi posle još 30 sekundi da kažeš na čemu si zahvalan u ovom životu, dakle imam krov nad glavom, imam da jedem, imam da ono neke najjednostavnije stvari, dokazano je da se biohemija mozga menja kada pokažeš zahvalnost. I eventualno, ako imaš vremena, još minut vizualizacije sebe kako si ostvario neki cilj. Dakle, cilj ti je nova gajba, zamišljaš sebe u novoj gajbi, kako se osjećaš, kako pričaš, u kom si fazonu u tom trenutku. To kažu da je jako korisno i stvarno, meni se sviđa, meni radi. Odlično mi je to. Ukoliko niste u ovom fazonu meditacije, imate Headspace aplikaciju, ona je super, to su one čitane meditacije ili imate dosta toga i na YouTube-u, dakle neko može da vam čita neku meditaciju, nešto u svakom slučaju, to je nešto što te učini smirenim, prisutnijim i nekako više fokusiranim za sve, senzitivnijim na svojih pet čula i to, tako da najtoplija preporuka. Vežbe disanja su također dobra stvar. Malo mi slabije idu od kad radim ovu meditaciju od 15 minuta, nekako kapiram da mi je to jedno i drugo malo previše i često imam osjećaj da ne stižem. Wim Hof vežbama disanja se bavim vrlo često, dakle 3 runde po 30 punih udaha, isforsiranih udaha punim plućima i kratkih izdaha. I tako 30 puta, na 30. izdahneš vazduh i držiš koliko možeš, dakle i onda držiš blate i tako držiš recimo minut, minut i nešto, kada je frka za disanje, udahneš punim plućima, držiš 15 sekundi, to je kraj jedne runde, dakle tako imaš 3 runde, najtoplija preporuka i naravno zapratite Wim Hofa na YouTube-u, na Instagramu i pogledajte, dosta toga daje besplatno, nekad je sve davao besplatno, napisao čovjek knjigu, tako da ukoliko vas to zanima, možete to da pretražite. I još jedna posljednja stvar koju bih spomenuo za te jutarnje rituale jeste probajte da se odvojite od elektronike na samom početku dana. Retko kada postoje ti neki važni e-mailovi, važne poruke koje vas čekaju, ali vaša navika je da to proverite i onda jednostavno samo osvestite tu stvar. Ja ne kažem da neće biti trenutka kad ćeš odmah da poletiš na fon kad očekuješ neke dobre vesti ili ovakve ili onakve, ali ono što sam siguran jeste da najčešće to ne moraš da uradiš i ono što znamo jeste da te u svakom slučaju elektronski uređaj dosta uznemiri ujutru i dosta, ajde da kažem, uspori te neke tvoje prirodne tokove razbuđivanja, ulaska u dan, razmišljanja i svega ostalog. Dakle, dan će biti drugačiji ako ga ne počneš sa elektronikom. Zatim ciljevi, drugari. Morate imati svoje kratkoročne i dugoročne ciljeve pred sobom. Sad sve zavisi da li ste freelancer i da li radite od 9 do 5, kako stvari idu. Verovatno da ako radite od 9 do 5, imate neke stvari pred sobom, imate neke rokovnike, imate neke spiskove obaveza, ali oni su opet nužno vezani za posao. Ja više mislim tu na neke vaše životne ciljeve, na primjer imam cilj da za 3 godine postanem trener i onda kako ću ja to da radim, šta ću da radim tokom sljedeće 3 godine, kad ću da se školujem, kad ću da učim, kad ću da radim šta,
kako ću da se organizujem. Dakle, ako imaš kratkoročne i dugoročne ciljeve i ako jednostavno se trudiš da se stvari stalno događaju i da stalno stižeš barem za korak bliže, mnogo će ti biti lakše. Ja, na primjer, koristim Tefter i metodu pisanja. I čak pravim za, na primjer, neke nedeljne ciljeve kvadratiće koje ću onda da izvrljam, onako da ih popunim, da ih obojim do kraja. Što će, jeli, značiti da sam tu obavezu izvršio i mogu vam reći da kada u Tefteru za datu nedelju, onako imam dve strane za datu nedelju, kada imam popunjenu većinu tih kvadratića, osjećam se jako dobro, prepišem ih za sledeću nedelju da ih imam i to je to, a na neki način, tako pošto mi se dosta stvari događa, verujem i vama, nekako imam i evidenciju šta se događalo, na koji način se događalo, mislim da je to super i negde ono, znaš prosto koliko si čega uradio, koliko si čega prešao i kada nisi prešao, da znaš da jednostavno nisi produktivan u zadnje vreme, treba se pozabaviti stvarima. Danas je organizovati se veoma, veoma teško, zato što na sve strane imaš nešto što ti pije vreme, pogotovo ljudi koji žive kao ja u gradskim sredinama, non stop imaš neku opciju za nešto, non stop može negde da se ide, nešto zanimljivo da se radi, ali generalno ono što sam ja provalio, jer sam dosta vremena proveo na ulici, dosta vremena proveo družeći se, ukoliko ponavljaš stalno iste stvari koje su ti komforne, ali su nekako slične i nemaju neki smisao, ne približavaju te ciljevima, jednostavno ni nemaš osjećaj da je dosta vremena prošlo, nego kao uje, brzo mi prolazi život. Jeste, tako je. Ali ukoliko radiš dosta raznih stvari, ukoliko si dobro organizovan i izbalansiran, sigurno da možeš da zadovoljiš, ajde da kažemo, sva čula, sve standarde. Opa, stigli smo. Šizenje, a, Miki? Šizenje, gledaj sad u formu. Ajmo, hopa, hopa. Ninja Care. A evo i Ninja Ćaleta, e. Gde si? Evo, Ninja Sane, gde si, šta radiš? Dečko, dobar? Bolje te našao. Drugari, ovo mesto je magično. Ja sam u fazonu da sledeće godine u ovo vreme, dakle, u stvari ne u ovo vreme, nego već u toku leta, živim na ovakvom nekom mestu. Dakle, Ćordol je super, želim da mi tu bude baza, ali 4 dana nedeljno želim da provodim na ovakvom mestu. Bacite pogled, volim da vam pokažem. Sledeći jako dobar i važan savet koji želim da podelim sa vama jeste korišćenje elektronskih uređaja. Kako je digitalizacija došla i kako ona napreduje, mi smo sve više robovi naših telefona i ostalih uređaja. Kažem ostalih uređaja zašto se pojavila aplikacija Screen Time, sad već sve platforme imaju Screen Time, i onda kad su ortaci provalili da 7 sati dnevno bleje na Instagramu, onda su bili iz fazona, sad ću ja malo na tabletu i znači ovde sam 3-4 sata, mnogo sam se popravio, super. U stvari šta je fora? Dakle, ja nisam za to da se treba distancirati od električnih uređaja, da decu treba sprečiti da koriste Instagram, Facebook, TikTok, bilo šta što koriste, ali sam u fazonu da sve to treba umeriti i razumeti. Ja kažem da je moj telefon, u stvari moj telefon, a ne ja njegov. Dakle, ne moram stalno da se javljam na telefon, pogotovo u neko vreme kad ne očekujem neki važan poziv, ali s druge strane mislim da je jako važno znati kad taj važan poziv može da dođe, kada su ti neka vremena kada treba da ga koristiš i na kraju krajeva i kada treba da budeš na društvenim mrežama i sve ostalo, pogotovo ako ti nešto zavisi od toga. Po meni najbolja vremena za postove na Instagramu su 12, kada je neka pauza na poslu, i 8 uveče kad se ljudi polako sabiraju kući u sledećih sat vremena, i onda ako si tada okačio post, njega ima šanse da vidi najviše ljudi i oko tih vremena eventualno možeš da se organizuješ i da ostalo vreme ne proveravaš stalno šta je u ovom inboxu, šta je ovde, šta je onde, nego da eto to umeriš toliko i naravno da isključiš neke od notifikacija. Ajde, ne sve, ali
opet vam kažem, ja sam isključio pre 3 godine sve notifikacije, imam samo vibraciju i još uvek ne uspevam nešto katastrofalno da propustim, iako se mnogo toga događa. Sad ide ona mnogo važna ljudska osobina. Nauči da slušaš i nauči da pitaš. Znate one ortake koji vas pitaju nešto i onda izvolite da samo čeka da opali, samo čeka da završiš rečenicu, da krene da puca neku svoju temu. Uopšte te ne sluša, uopšte nije prisutan u priči, uopšte ne upija informacije i na kraju krajeva nekako neće da te sasluša, nego ono, ti u stvari tu pričaš sam sa sobom i slušaš njega. Na taj način u stvari kada to savladate, moći ćete mnogo više informacija da upijete, mnogo smireniji da budete, mnogo bolje odnose i dublje odnose da uspostavljate sa ljudima i na taj način da budete mnogo produktivniji, jer ukoliko čekate da on završi, ništa od njega nećete naučiti, nećete čuti ni neke mnogo važne stvari. Jako dobar savjet, a treba i znati pitati. Jednostavno, ja mislim da ne postoje pogrešna pitanja, nego samo postoje pogrešni načini da se pitaju određene stvari. Pa možda i nisam u pravu, vi mi recite, ali ja sam nekako provalio to. Ja sam dosta direktan, dosta sam konkretan sa ljudima i oni to umeju da cene i na kraju krajeva da budu otvoreni. Fokus je također jedna od stvari koja nam dosta ubija produktivnost, tačnije defokus. Nismo fokusirani zato što smo navikli na multitasking. Životi su sa digitalizacijom postali toliko brzi i toliko zanimljivi i toliko se toga događa da mi jednostavno sve vreme radimo, jedemo, gledamo vesti, drndamo Instagram i sve ostalo, ili jednostavno imamo 5 nekih projekata nad glavom koje želimo u isto vreme da razvijamo, da radimo, i onda ne da ni u čemu nismo dobri, nego ništa ni nema strukturu, niti je nekako dobro postavljeno. Moja ideja je da uvek imamo fokus na posebnim stvarima koje radimo. Da li je to sat vremena, da li je to jedan dan, da li je to ovog meseca ću da radim ovo, ili 6 meseci ću da budem u Indiji da naučim da meditiram, ili ove godine ću da savladam žabarski jezik i onda će da bude giocatore ballerini. Ili ne. U svakom slučaju, fokus na stvarima koje su nam važne, imati ih pred sobom, zapisivati ih i onda stvari počinju da se dešavaju. Bavimo se jednom stvari primarno, multitasking malo ostavimo po strani. I onda malo vezano sa prethodnom stavkom, svaki dan treba napredovati. Ukoliko smo pisali svoje ciljeve, imamo svoje kratkoročne i dugoročne ciljeve negde uvek pred sobom, treba da težimo da svakog dana budemo barem za korak bliži svom cilju. Ne moramo da se opterećujemo mnogo time, ali ukoliko su ti ciljevi pred nama i ukoliko mi se polako približavamo i ukoliko svaki dan imamo neki napor u tom pravcu, osjećat ćemo se mnogo bolje i mnogo ostvarenije. I naravno, ne treba srljati zato što će ti ciljevi da se odmiču. Ja sam toliko ciljeva odmakao za još 3 dužine da to nije normalno, ali nekako život je put, nije stizanje na cilj. Kad stigneš na cilj, onda mora odrediš sebi novi cilj, je li tako? A onda opet u vezi sa tim, ograniči se. Život nije posao, život nisu pare. Postoji onaj deo života u kome treba da uživaš, da budeš sada, ovde, u ovom trenutku, evo vidite gde sam ja, okružen zelenilom, prirodom i svim ostalim, držim ovu kameru i radim ono što volim, ali i treba imati delove dana, delove nedelje, delove godine, kad smo jednostavno posvećeni sami sebi, uživamo, nismo u poslu, nismo u napretku, želimo da budemo tu i da ostanemo tu i da jednostavno odmorimo od svega onoga što je učinilo na kraju krajeva da napravimo korake zbog kojih smo zadovoljni, da osjećamo kada je to vreme kad se pomeramo u napred i kada je to vreme kad nas ne zanima da se pomeramo napred, nego samo ono kuliramo i punimo baterije da bi opet napali. I sad kad se pitate gdje je tu trening orta, gdje je tu zdrav život, evo ga, ovo je stavka o treningu i zdravom životu. Na početku sam pomenuo da se prokrviš ujutru, da unapređuješ neke svoje nedostatke, a sad ti kažem i da je 3, 4, 5 puta nedeljno otići na trening po sat, sat i 15, sat i po
mnogo veliki benefit za tvoju produktivnost, mnogo veliki benefit za sve što radiš, zato što jednostavno zdravija i čistija glava koja se i odmorila i dobila mnogo toga drugoga preko treninga, onda može još jače da napreduje, još bolje, a i u zdravom telu je zdrav duh. Tako da će zdravo telo da ti omogući da se bolje krećeš, da zdravije razmišljaš, da bolje rezonuješ, da budeš smireniji, manje nervozan i tako dalje. Isto se događa i sa zdravom ishranom. Ti si jedna mašina u koju treba da sipaš dobro gorivo, jedna prirodna mašina, hoće prirodno gorivo, hoće raznovrsno gorivo. Razmišljaj o tome, gledaj moje klipove i njih će biti sve više, samo ti treba malo inicijative i malo bavljenja stvarima i naravno korak po korak, u svakom slučaju korak po korak. Kad smo već kod zdrave ishrane, gledaj sad ovo. Brate moj, neprskano, nikad niko nije ni pomišljao ovo da prska. Ne rađa mnogo, ali kad rodi, jaka priča. I za kraj naše liste ostavio sam umerenost. Vrlo važna stvar i vrlo teško dostupna stvar u poslednje vreme. Živimo u tako ekstremnim vremenima gde je sve nešto ekstremno i gde su mnoge stvari ekstremno nepovoljne za nas. Dakle, ekstremno smo obuzeti pogrešnim stvarima, ekstremno smo ambiciozni, ekstremno živimo nezdravo, ekstremno malo spavamo, ekstremno mnogo para nam treba, ekstremno čak i treniramo, jedemo ekstremno zdravo ili ekstremno nezdravo. A ono što ja pokušavam ljudima da dokažem jeste da samo umerenost vodi na pravi put i da umerenošću jednostavno tačno znaš gde si. Čak i ako umereno jedeš nezdravo, to znači da ćeš to jesti u malim količinama i u posebnim prilikama. Naše telo je savršen filter, ono mnogo dobro apsorbuje, filtrira sve loše stvari. Tako da neće biti problema ukoliko to radimo sa razumevanjem, ali ukoliko su nam loše stvari navika, to znači da smo ekstremni. Umerite se u svemu i mnogo ćete se bolje osjećati. Mnogo ćete biti produktivniji. Eto ga, drugari, stigli smo do kraja ove produktivne liste. Nadam se da će nekome ovo pomoći u daljem razvijanju, u pravljenju planova i uopšte u pravljenju filozofije života. Meni su ove stvari mnogo pomogle. Čitao sam mnogo knjiga o ovim stvarima, mnogo self-improvement stvari i ono što sam provalio u vezi tih knjiga je da neki nemaju baš želudac za to, zato što je tu gomila gluposti i gomila stvari koje ljudi već znaju, ali ono što treba da imate u vidu jeste da ukoliko vi sebi napravite taj bullshit filter i da sav bullshit ostane na filteru, a da vi iz knjige jednostavno iskoristite 2-3 rečenice koje su suština ili koje su mnogo važne ili koje su istaknute od strane autora ili su istaknute od strane vas zato što su baš na vas primenjive. Mislim da je to pravi način i na taj način ćete moći mnogo toga da savladate. Svako ko je napisao bilo kakvu knjigu, ima to nekog smisla. Retko koja knjiga od 100-200 strana baš nema smisla. Slobodno se edukujte, slobodno nekad i promašite. To uopšte nije tako loša stvar. Drugari, ja vas pozdravljam, idem sa mojima da provedem divan dan. Neki 2-3 klope su tu pomenute. Vidjet ćemo se u nekom od sljedećih klipova. Ćao!